vlada Srbije i vlada Bugarske moraju da razmišljaju, ajde sad ćemo vi i ja da budimo jednu i drugu vladu, ali ovo izlazi iz vaše kabineta. Ovo o čemu mi razgovaramo je nešto, ja sam takav novinar koji eto, sve to me interesuje. Pa zato pitam, a u vama sam vidio dobrog sagovornika. Ne, sačekajte. Ovo je, Vladica Dimitrović, Vladan Vasić, tu ne mogu mnogo, ne mogu ni roditelji, jer je život takav. E sad, zato sam vas pitao, da li vas je neko u nekom ministarstvu pitao nešto, kako ide kod vas ove? Želite da vam kažem, vlade Srbije i vlade Bugarske opterećuju neki odnosi koji nemaju veze sa ovim regijama, da kažem iskreno. Ne govorim, znači, istorija koja je nekad opterećivala Bugarsku i Srbiju, mislim da odavno, znači, ta istorija ne igra tu ulogu više. Znači, ma to smo zaboravili. Te rane, znači, negde zalečene. Ali opterećuje Kosovo, priznanje Kosova, opterećuje Bugarska članica Evropske unije, yes, pa se vodi politikom Evropske unije koja nekad nije baš najprijateljskije raspoložena prema nama za raznorazna pitanja koja žuljaju i bole Republiku Srbiju, tu se Bugarska, znači, pridružuje njima, Srebrenica, šta god već, znači, kad... Ali pogledate... narod nam ide. Naroda, ja sam rekao, velike razlike između politike koju vodi, znači, vlada Republike Bugarske i ljudi, znači, koji žive u Republici Bugarskoj, koji nas doživljaju kao braću. To je velika razlika. I sad kažem, ta pitanja koja ih opterećuju smetaju nama na tom najnižem lokalnom nivou. Jer ovo zahteva, znači, stalne kontakte, stalno saradnje. Mi smo gro stvari završavali preko, bukvalno preko ambasadora Željka Jovića, jer on je stvarno bio zainteresovan i voljan da radi poslove koji nisu baš njemu u nekoj nadležnosti kao diplomati, ali on je radio za ove krajeve. Međutim, zadnje 3 godine vi nemate vladu. Imate privremene vlade u Bugarskoj, nemate s kim da razgovarate. Gospodine Dimitrov, da budem iskren, mislio sam da ovaj razgovor ide drugačijim tokom. Međutim, ušli smo u jednu temu koju nosim u sebi dosta dugo i evo otvorili smo je, na čemu zahvaljujem, ne znam da li vam je bila prijatna ili ne, ali vidim da hoćete da učestvujete u tome, o tome ću razgovarati sa Vladanom Vasićem, jer mislim da je to tema koja je veoma ozbiljna i koja treba da donese bolje i ljudima ovde i ljudima tamo i naravno bliskim kontaktima, o čemu vi i ja, odnosno vi i Vlada Vasić, malo možete da utičete. Možete ovako, kako ste rekli, nekim pogodnostima. Apsolutno.